posle letnje pauze i priprema koje su za rukometaše Šamota startovale početkom avgusta, vreme je i za početak nove rukometne sezone u Arkus ligi. Prva utakmica, prvo kolo, igra se već sutra ovog vikenda. Sa nama Živojin Ilić i Uroš Avramović, kako bismo najavili početak još jednog superligaškog karavana. Pa evo, rekli smo, početak avgusta značio je start priprema. Kako su pripreme protekle, koliko ste zadovoljni svim onim što je na pripremama urađeno? Tako je, mi smo počeli 1. augusta, bili evo, znači, skoro puna dva meseca kako se pripremamo. Mi smo zadovoljni, imali smo neki mali par povreda, ali sada smo, kroz prijateljske mečeve smo se oporavili, smo se svi kompletirali, smo i jedva čekamo sutra da krene napokon to prvenstvo. Živojine, koliko si ti zadovoljan kako su pripreme protekle? Nekada znaju da budu dosadne, taj prvi deo kondicionih, ali svakako kroz prijateljske i pripremne utakmice vidi se na neki način i podiže se forma. Pa znate kako, ja sportista ne voli ovaj period priprema, ali mora da se prođe kroz to. Mi smo vremenom podizali formu, što se i videlo i dalo primeti na terenu, da smo se zaista dobro spremili i da može svaki igrač da iznese 60 minuta manje više bez problema nekog većeg. Krenuli smo, bili sa lakšim prijateljskim utakmicama, to završavali sa ozbiljnijim protivnicima na kraju i pokazali smo da možemo da se nosimo i da možemo budemo pozitivnog mišljenja što se tiče predstojeće sezone. Pokazalo se da je tvoja pomoć Šamotu bila izuzetno značajna tokom prošle sezone na golu. Evo, inostrana karijera nastavljena ovde u Srbiji. Koliko si zadovoljen uopšte, a za Šamot kažu da jeste izazov za igrača? Pa, nije se bilo teško uklopiti prvo u ekipu. Stvarno su svi dobri momci. Ono što se mene sviđa ovde najviše, to je da svi igraju srcem, pogotovo tu odbranu, i onda i nije toliko mnogo teško. Ja sam isto tako malo srčaniji, temperamentniji, tako da legla mi je ekipa skroz. Uroša, ove godine, kao što je trener Jedoksić i najavio, biće akcenat upravo na mlađim igračima, 2002-2003. godište, oni će se nekako uigravati uz vas koji činite kostur ove ekipe. Koliko su oni, kako su pripreme prošle za njih, sigurno da je njima sve to za nekoliko nivoa teže nego vama. Tako, oni su priključeni, od ove godine ih ima, ja mislim, 7 ili 8, nisam siguran, 2002. od 2003. godište. Odlično, polako stasavaju, pripreme su odradili odlično, posle prijateljske svako dobio šansu, jer tu ima više prostora nego u prvenstvenim utakmicama. Oni su to iskoristili dobro i svako će se boriti tu za svoje mesto u timu. Živojina, sistem takmičenja isti kao prošle godine, 16 ekipa, dve grupe, vaša grupa, čini se tu za nijansu možda lakša od grupe A? Pa, što se tiče, pričamo o imenima i o svemu, tako deluje, ali vidjet ćemo kad krene sezona šta će, kako će biti. Ono što sam ja ispratio, primjera radi Partizan koji je imao 30 igrača i sve i dalje nisu igrani, mislim da će to biti problem, tako da to je samo na papiru. Na terenu ćemo vidjeti gde smo, šta smo i u jednoj i drugoj grupi. Mislim da sa ovom prvom utakmicom, ako pobedimo, mi smo, neću kažem sigurni, ali ćemo mnogo lakše disati, jer to će biti jedno od break lopti koje nam trebaju ove godine. Šamot je svakako pokazao koliko može onda kad je najteže, kada bi se nastavila i ta dobra serija nakon play-outa, svakako bi bilo dobro zapravo tada u toj borbi za opstanak, pokazali ste koliko možete. Pa jesmo, ali mislim da je sad do samog starta teško, jer je mnogo više ove ekipa ispada ove godine, ispada 4 ove ekipe, to je promjena za razliku od prošle, i mislim da će biti teško samog starta, da će svi da grizu podjednako i da će svi da jure, pogotovo prvih tih 6 utakmica, gde će svima biti sve otvoreno i onda će posle verovatno dolaziti do pada forme i svega ostaloga kod svih ekipa, kada se vidi gde ko šta je, tako da od početka moramo što agresivnije da idemo svaku utakmicu na pobedu, bez obzira ko stoji ispred nas.
urušen svakako raspored koji vam ne ide na ruku, prva četiri kola, samo jedna utakmica i to treće kolo igrate ovde na domaćem terenu, sutra već gostujete Rudaru koji je uvek pred svojom publikom, a ono što je svakako dobra vest je da ćete imati i vi publiku, zapravo ova sezona kreće sa publikom, jeste 30% na tribinama, ali svakako podrška znači. Tako je, moram naglasiti, mi nemamo sreće u tom žebu, mi treću godinu za redom gostujemo prva dva kola. To je u neku ruku i dobro ako napravimo dobar rezultat, ali opet idemo prvo kolo Kostolac, mislim da nismo mogli teže protivnika izvučemo, oni su odlična ekipa, uigrana, igraju dugo zajedno, jedan isti roster, samo se priključuju neki mlađi igrači, kući su perfektni, evo prošle godine su izborili play-off i ako se niko to nije nadao pre početka sezone, zatim idemo posle, idemo Mokra Gora, pitanje da li će igrati na Kosu ili ćemo igrati u Novom Pazaru i onda na kući dolazi Spartak s kojim moramo pobediti i četvrto kolo idemo u Zrenjanin, isto jako teško gostovanje, vratili su neki stari igrači, to je dosta bolja ekipa nego prošle godine. I uvek je taj start jako bitan, evo sutra Kostolac, nakon toga Mokra Gora. Mokra Gora još uvek nije praktičan i formiran tip i Novajlije, ali svakako vredan respekta. Kada govorimo o timu, da li su sve pozicije uigrane, da li postoji možda određena koja, gde postoji ta nervoza možda oko toga da nije pokrivena? Pa ne, mislim, svako je nervoza pred prvog kola, jer svima su velike ambicije, svi žele da pobede to prvo kolo da bi se što bolje otvorilo prvenstvo. Mi smo se oporavili, što nam je najbitniji Šaf Minić, vraćen bio, imao povredu lista, nije trenirao zadnjih dve nedelje pred generalnu probu i sada je trenirao u celu nedelju, sa Zvezdom smo odigrali jednu vrlo onako mušku pravu utakmicu, izgubili smo nažalost jedan razlike, ali dobro, to je prijateljski meč. Tako da sutra smo spremni, svi smo kompletni i nadamo se, to je najbitnije nam da se on vraća i da je spreman da odigra svih 60 minuta tu odbranu što nas krasi da dođemo do vrlo važna dva boda. I verujemo da vas svakako raduje ta činjenica da se publika ponovo vraća na tribinu. Pa kako ne, publika je uvijek bila i bit će vetar u leđa, pogotovo ja ću tek sad imati priliku da osetim aranđelovačku publiku, što mi je drago, pošto kad god sam igrao ovde u Aranđelovcu protiv Šamota, hala je bila puna, tako da se nadam da ćemo i opet se družiti u što većem broju i da su svi željni, da se opet gledamo. Ono što me rado jeste i prijateljske utakmice koje smo igrali kući, dolazili su ljudi da gledaju, informišu se polako, nije se znalo da li će moći i publika, neće, pa su iskoristili taj moment da nas vide malo kroz ove prijateljske utakmice, tako da jedva čekam. Prvo kolo koje igrate ovde kod kuće 2. oktobra, do tada mi vam želimo da u Aranđelovac u ova prva dva kola vratite, eto, bar 4 bota. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam.